Skup o restrukturiranju EPS-a, a na njemu i pored poziva nema direktora Aleksandra Obradovića. Postavlja se logično pitanje. Da li činjenica da Aleksandar Obradović danas nije ovde znači da je pred smenom? Kako ste oštri? Ministarka konstatuje da je direktor EPS-a u Beču, ali i upućuje otvoreni poziv svima da se jave na konkurs vlade upravo za Obradovićevo mesto. Hajde da se jave svi oni koji su stručni, iskusni i misle da mogu da vode EPS. Ne bih ovo dođemo u situaciju da komisija vlade razgovara o dve, tri prijeve. Ili eventualno jednoj. Dakle, konkurs je otvoren još 7 dana. Svi oni koji imaju iskustvo, znanje, mogu da prosto prihvate sve one uslove konkursa. Ja bih volela da se pojave. Obradović je tokom svog skoro jednogodišnjeg mandata došao u sukob sa upravnim odborom EPS-a oko zaduživanja i bankrota. Predsednik upravnog odbora sada je nasmejan. Kako vam ja delujem? Znači, odgovor je da se zadovoljno. Čim je vlada opredelila se za njega, znači da imala poverenje u njega. Pa kad ga je birala. Konkurs za mesto direktora EPS-a nije jedini. Prema zakonu o javnim preduzećima, do 30. juna bi trebalo da budu raspisani konkursi za izbor direktora u svim preduzećima u vlasništvu države.